Mi nemamo prostoriju, imamo napravljen projekat, imamo mesto, ali evo, ovaj zid nam je jednu godinu zostavio. Ipak je bilo preče da se napravi put nego da to. Imamo mesta i projekat je napravljen pre nekih 4 godina za prostorije mesne zajednice, a da je problem to što nemamo je problem zato što ljudi dolaze kući, nekad u 9, u 10 i zovu telefonom, ipak je kad se ima prostorija, dokumentaciju, pola dokumentacije nosim sa sobom u tašni, pečat jednostavno u džepove nosim, znači to je nešto, jednostavno nemamo svoj dom, svoju kuću gde bi ljudi došli, obratili se, uvek bi neko vreme se znalo da tamo čovek sedi, da ako nisam ja neko ovlašćen da primi, da zapiše, pa onda da se to rešava sutradan, pa da se ljudi opet jave, da dođu, da nema. Tako da to je veliki problem. Sada kada smo već pomenuli jedan od problema Saveta mesne zajednice, koliko članova broji Savet mesne zajednice i koliko se često sastajete i imate li uopšte načina da se sastajete? To je sad ono što je trebalo možda i u početku odmah da kažemo. Mi brojimo 12 članova, mislim, možda ja ih nisam zvanično video od kako smo se osnovali. I jedan razlog je što nemamo prostorije. Drugi razlog je ranije mesna zajednica je imala neka ovlašćenja, neke ingerencije, nešto. Ja sam imao prilike, čovjek mi se požali na buku, na komšiju, na neke komunalne probleme. Mi nemamo, mesna zajednica nema nikakva ovlašćenja, niti ja mogu samo da otidem da porazgovaram sa komšijom, da kažem nemojte to da radite i tako. Dakle, i u početku sam pokušao da ih uvedem, sve članove u posao, da neko ima zaduženje za silice, neko za neke druge stvari, međutim, to se sve svodi na, ajde, onda kažemo, naški kmete, to si ti znaš i ti si završio, onda posle neku godinu, ja sam maltene, samo se sretnemo na ulicu i tako. Više sarađuju ljudi koji nisu u savetu, nego oni koji su u savetu.